Hello ljudi, dobrodošli svi u još jedan moj novi video. Kao što čujete, ne vidite po naslovu, mrtva sam prehlađena. Mislim, šalim se, nisam bolesna ovako, nije mi ništa, samo sam se prehladila, u smislu zapušio mi se nos i to mi se svake godine redovno desi zbog toga što ovako bude nagla promjena temperature, sa 50 stepeni je palo na 10 stepeni i moji sinusi... Tako da zbog toga ću ovako malo čudno pričati, ali da znate, zdrava sam, ovako sam skroz okej. Jedino sam zapušena. Ele, da pređemo na video. Vidite po naslovu da je tema jako, jako lepa. Sad ću mi ispričati cijelu priču iza toga, onda idemo u kupovinu, pa idete da upoznate Macu zajedno sa mnom. Naime, moja tetka Ivona, znate već, koja ima Taro i Jovana, već duže vrijeme razmišlja o tome da usvoji u dom i neku životinju. I prosto zbog njihovog načina života, posla, još škole koje imaju djeca i tako dalje, shvatili su da za njih najbolja maca, pogotovo što moja tetka je već imala mačku i prosto zna sve te stvari vezano za tu životinju, na koji način da je, da kažem, da je odgaja kod djeca u pitanju, ali bukvalno to. I rekla mi da bukvalno čim se pojavi neka maca na Instagramu, da ja pošaljem to, da oni idu da vide šta god i ja kažem, mislim, nažalost, svaki dan mi da to iskoči na Instagramu, ukoliko ove ljudi bacaju te mačiće po ulici i ostavljaju. I jutros, znači danas inače nedjelja, iskoči meni na Instagramu slika bukvalno 5-6 mačića koja šapu čuvarke, koja meni uvijek čuva svakog kuca za udomljavanje, pozdrav sa ovim putem za nju. Iskoči mi nekoliko, tali 5 mačića recimo na slici, sivih, ja vidim neko bože što su slatki i odmah njoj pošaljem bukvalno, jutro su 8, ja se budim onda šetam koliko i doli. Zove mene tetka posle 15 minuta, kaže, e, čuo sam sa ženom na Instagramu, dogovorili smo se sve, krećemo sad taksijem po macu. Tara i ja. Ja ogreku. Ja, stvarno, to. Reko, prelepo, bukvalno divno. Sačekajte me, pošto danas imala Huawei slikanje ceo dan, reko, sačekajte me, molim vas da završim to slikanje, jako želim da idem samo u kupovinu, da kupimo sve za macu, da i sve izaberemo u premium petu, i ovaj, tako da su me sačekale, i sad ja... Trk, idem u galeriju u Premium Pet, zajedno sa njima da kupimo sve za macu što je potrebno. Maca je inače jako mala, manje nego što smo mislili, ima tipa tek 2-3 nedelje, tako da još uvijek pije mleko, odnosno formulu, pošto je, dakle, našli su tako na ulici te mačići same, tako da idemo sada zajedno da kupimo sve što treba maci i onda ćete da upoznate macu. Jo, ljudi, pogledajte ovu posudicu, ima je kod veza, jo, ona je mala. Jedna čekam da je u posudi, koliko će njoj to da bude veliko. Ljudi, uzijemo sada konzervice za njoj, bukvalo mere kovde stoje su za mače koji ima 500 grama, a njihova maca nima ni 200 grama, bukvalo još uvek. Ljudi, samo da vam pokažem. Uvijek da sam u grebalicu u svojim lopticama, inače imam milion jedna grebalica i shvatila sam da meni treba mače, nagovoriti moju mamu. Koliko bi se složila za tim, Doli ne, ali nagovorit ću i mamu i Doli. Ljudi, molim vas pogledajte, cijel dvorac smo uzeli za macu. Posip, granulice, još stvari i krevetić. Ljudi, vi niste svesni količno je ovo. One veličine mog dlana. Zdravo! Dobar dan! Pa dobar dan, svite! Jo, Bože moj, što je za mali? Jo, ona mi se sad će da te njeriči da bude hrana, ona ne zna da ona sad ima posudicu. Mico! Zdravo! Ovo je kamera, zdravo! Eh, pa ljudi, završili smo kupovinu. Samo da vam to pokažem, bukvalno su dve pune kese, inače sam stavila kameru na grebalicu. Imamo mlijeko, pošto ovo nije mača, ovo je, znači, bukvalno mišić mali, ima 3 nedelje. Kupili smo granulice ND, nadamo se da će se svidjeti. Upošto ima već male zubiće, pa može da jede gomilu konzervica. Ja koji kupujem ND za macu, kao za kucu, naravno šalim se već za macu, ali znam da su te najbolje. I posudice, na kraju je Tara izabrala ove, kažu da su i ove lepše za macu, ovako izgledaju, samo jesu prelepe. Samo što, ljudi, ovo u odnosu na macu je, sad ćete vidjeti koliko. Maco! Pa dođi samo da te snimim! Pa joj, bože, ljudi, znači da vidite kolika je posuda. Ovo je maca. Ovo je posuda. Znači, bukvalno, veličine posuda. Evo, puštam te, sve okej. Mogu samo da ti pokažem ovdje, vidi. Kamera, dobro, evo spustit ću te. Ne sam da te godiš, ne. E, imamo pored toga vlažne maramice, nagradice, ove su najsitnije koje smo našli moguće. Dve loptice, pa da vidi koja joj se sviđa, naravno dobit će još loptica. Dobro, posip i krevetac, ovaj smo uzeli, nije onaj šator, nego ovaj rozi. Bukvalno je prelep i pogotovo što mace vole onako da se sakrivaju svuda. E da, također, utorak dolazi maca, da poznam koliko je Doli, tamo da vidimo reakciju, ako se Doli bude svidjela maca, onda i mi uzijemo macu. Vidi, dobro, kolišno, evo. Stavili smo kuće, tu sad neće dizati. Gde si, maco? Zdravo, maco. Ma džabe, ne vidi se.
Ljudi, samo da vam sjajim, dva dana kasnije, evo je moja Koki pored mene, Ljubavice, Koki, jel znaš ko dolazi danas? Koki dolazi na mac. Maca treba da nam dođe, sad svaki čas, Koki, mala maca, hoćeš da je čuvaš, Ljubavi. Dole je pobegla gore, inače danas kad sam pričala dolazi maca, dole je doletela na vrata i počela da laje, a Koko obožava, znači bukvalno obožava mace. Tako da baš je da čekam da im njihovu reakciju u konfiće fazonu biti kada je budu vidjeli. Kokajnju! Gdje se raduješ, Ljubavi? Kao što sam rekao, ako sve prođe dobro, da mi ne bojimo jednu. Cale, šta hoćeš da kažeš do video? Znači, ja mislim treba da budem iznenađenje i da se kao pojavim. Pa evo sad ti iznenađenje. Petra, molim te, napravi kod izla kod iznenađenje bio. Specijalan gost. Najveći influencer na Balkanu. U ovom videu. 1 million followers. Jedan jedini. Muva se sa svim pevačicama, dopisuje se. Official. Jedva čekam da vidim mačku, vidio sam na storiju, ona kućica je ogromna za nju, grebalica. Ja sam već mislio da je Ruža još jednu udomila. Kad ono, sve smiloj kad ti ja budu za mačku. Ja mislim da Ruža s mačkama cijeli voli. Jao, Ruža tri mace ima. Koliko volite mačke, toliko je... Sad će mače da dođe. Ljudi, da ste mače da. Evo, mamu, što je papu. I tu si negdje zavukla. Dođi, Koki! Ja. Koki, dođi, divi! Koki, Koki, ušla si je, Ljubavi, Koki! Pa lako, pusti ti izađe, Koki! Vidi, Ljubavi! Koki, vidi, Koki, vidi, dođi! Šta je to unutra, šta je to, Kokanu? Šta je to, Ljubavi? Maca! A to maca mala! Zdravo! Vidi, evo Tarica će da je uzme, vidi Koki. Vidi Koko, Ljubavi! Uplašila se jedna. Pa uplašila se, nemoj. Tek došla, jedna pa lako. Dođi, bebo. Vidi, jezo. Vidi, Koki! Koki, to ti te priča, Lea. Vidi. Joko liško je. Ja ne mogu da verujem. Koki, Ljubavi, šta je to? Šta je to, Mikano? Pa šta je to? Pogledajte me, ja sam jedna bebi. Sam jedna mala. Sada kako si rekao, koleginica sa ulice. Koleginica sa ulice, dole uvređena. I naravno njih dve se odiše po nagradice, njima je top. Oni uživaju, Koko je bila presrećena što je došla mača. Dođi, Rubi. Ljubite, Silaja, mačka mi je bitna. Evo je, možete da zažiti koliko je mala. Od kilu i šestog, naravno Lea se mora uvaliti, pošto je ovo njen video. Petra, molim te, ovdje stavio neku ovaciju, pošto se gira. Mačka ono u prevodu, znači ono, Lea, sad sam došla i kad više. Vidim. A mačka ono u prevodu, gdje si bila kad sam bio niko? Ljubav je, Rubi. Nemo se tako šlihtati, to mislim. Ovdje neku emotivnu muziku, crno-belo, to. E, sad tamo. Vidi, pogledaj kolišnje ovo stvorencije. Vidi kako ona polako je. Jao, vidi me, pa ti si maleno jedno, maleno. Zdravo, Rubi! Zdravo, Rubi, ljubavi! Petra, pesma, sad, snima je. Una deskarada. Por ser la más hermosa. Petra, ne znam koja je to pesma, ali ti stavi neka pesma. Znaš, Petra, poslaću ti ja. No tiene casi. Podvuče se pod skrepe. Nije se podvukla. Od kraj. Cala njelo bede nije nikakav kraj. I to je to. Šta smo rekli, sjeti se kuda ti tu i ja, da delimo uvijek sve. Ajde, molim te da snimi. I dali smo zakletvu. Dobro, neće. Znači li je Karmin, ono okupa je. Nijem Karmin uopšte. Pogledaj mačku, molim te, sjašite me. Vidite me. Ja sam jedan miš, ja nisam mača. A ona sestra, molim te, znači spusti je više, ono... Nije. Sjaši smo u mačeta malo. Idemo pore kontejnera, molim te, povedi me. Joj, Mica je zeznula, ja sam suha. I sad ona pesma. E una descarada. Amerikaca. Por ser... Koki, dođi, ljubavi, brzo, koka je... Nemoj, Lea. Da vidi, brinjte koliko će ništa, dođi, ajde, molim te, snimi to. Ću jebi, molim te, pusti me, bre. Dok si pod mojim krovom, znači slušat ćeš mene. Koliko pozvano, tražim nagradicu, ne žalim. Če pamet da sam ostala pored kontejnera ove... Dala mi lupeta, idiote! I tako je mala istraumirana maca, boravila kod Lea. Onda je došla i Doli. Istraumirana mačka Petre. Pa dođe bebica još mala.
Maleno. Ljudi, maca jede, znači samo da vidite kolišna ona u odnosu na tanjir. Ona je bukvalno veličine tanjira. Inače, ja sam uzela kretena od svog psa, što sam htjela kažem. Šalim se, nije kreten, dobro su reagovali obe na macu, nego one bukvalno njuše što ona jede, pa onda maca ne može da jede zbog toga, tako da sam ih uzela u ruke. Pogledajte me koliski. Jako su lepo reagovali na macu, bacit ću vam Petra ovde slike, imaju čak i zajedničke slike. I evo mene opet, naravno, sa ovom pečurkom na glavi, kao i uvek, to ste već navikli. Htjela sam samo da vam odijem ovaj video. Evo dole leži, inače, pored mene, molim vas, pogledajte kretena. Sada vidite kako spava. One su sreće što je maca otišla kuće, žalim se. Nisu, stvarno su baš bile dobre prema maci, ali su se onako plašile da ne povrede. Maca će nam, sigurna sam, često dolaziti u goste, pogotovo mi je drago jer je mala i onda će da se navikne na njih i ja da čekam taj bož da će početi da se igraju i sve kako sam isto želela da se Goku i Dolly onako združe i jesu stvarno na kraju. Tako da to je bilo sve što tiče ovog videa. Ja vas ljubim puno, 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 a vi ako imate neke predloge šta da snimam još sa Goku, Dolly i Macom, pišite obavezno u komentarima. Ćao vas!